prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Priča za laku noć. Pala je noć. Tata prase, Pepi i Đorđu čita priču za laku noć. I tako su princ, princeza, papagaj i žaba živeli srećno i dugovečno. Kraj. Priča je uspavala Pepu i Đorđa. Laku noć, prasići moji. Đorđ je budan. Dinosaurus. George, nevaljalo prase. Idi spavaj. Đorđu se ne spava. George, noć je za spavanje, a ne za igranje. Ispričat ću ti priču za laku noć. Jednom davno živelo je malo prase. Zvalo se prase Georgi. Krenulo je u potragu za srećom. Stiglo je do šume. Kako ti se sviđa priča, George? U šumi je bila jedna kućica. I tu je prase našlo činiju-kaše. Prase George je bilo gladno, zato je sve pojeo. Njam, njam, njam. I baš kad je završio, ušla je beba Meda i pitala: Hej, ko je pojeo moju čarobnu kašu? George je rekao: Ja. Beba Meda je rekla: Ta kaša je bila čarobna, od nje se postaje veliki. I tako je prase George počelo naglo da raste. George je rastao i rastao i rastao, sve dok nije izrastao viši od sveg drveća u šumi. Kraj. Jel ti se spava, George? Ne. Baš ni malo, George. Ne. Dobro, produžit ću priču još malo. I onda je beba Meda rekla da na kraju sveta ima jedna velika kutija s blagom. A onda je rekla: Ne mogu da stignem do nje jer sam previše mala. A onda je George rekao: Odneću te tamo. I tako je prase George krenulo čak na kraj sveta. Hodao je i hodao i hodao. Jel ti se spava više? Ne. I hodao je kroz šumu, preko 7 gora i 7 mora. Jel ti se sad spava? Ne. Hodao je i hodao, čak do kraja sveta, gde je našao pun sanduk blaga. I velikog zmaja. Da, velikog zelenog zmaja sa malim krilima što bljuje vatru. Srećom, zmaj je bio dobar i rekao je: Blago je tvoje. Ali onda prase George je počelo da se smanjuje. George je bio sve manji i manji i manji, sve dok nije postao onaj mali, isti prase George kao nekad. Kako ćemo sad kući? Pitala je Meda beba. Ajde, isčuvaj ja kući, rekao je zmaj. I tako su prase George i beba Meda skočili zmaju na leđa i odleteli daleko, sve do one male kuće u šumi. I onda kraj. George je zaspao. I Pepa je zaspala. Pepa, zašto nisi u krevetu? Noć je za spavanje, a ne za igranje. Laku noć, prasići moji. Lepo spavajte. Pepa i George su svako u svom krevetu. Spavaju.
Pepa prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Izgubljeni ključevi. Pepa i njena porodica se vraćaju sa izleta u planini. Vreme je da se krene kući, svi u kola. Hvala što ste posjetili planinski vidikovac. Dođite nam opet. Ključ, ključ. Ne, George. Ne smeš da se igraš ključevima. Izgubit ćeš ih. Ali ti se igraš ključevima, tata. Ja sam odrastao, Pepa. Ja neću da ih izgubim. O ne, tata prase je ispustio ključeve u slivnik. O, Dobro, idemo kući. to bi moglo da bude problem. Zašto? Tati su ispali ključevi u slivnik. Jo, tata prase. Ne brini. Izvući ću ih uz pomoć ove grane. Ura! Dublje je nego što sam mislio. Grana nije dovoljno duga da dosegne ključeve. Treba nam štap za pecanje. Da zakačimo ključeve udicom. Možda gospođa Zeka prodaje pecaljke? Prodajete li štapove za pecanje? Prodajemo, ba da ne znam zašto. Na planini baš i nema ribe. Ne pecamo ribu, nego ključeve automobila. Mom, tati su ispali ključevi u slivnik. Nećete ih upecati. Taj slivnik je jako dubok. A čemu služi slivnik? On služi da se voda posle kiše slije do mora. Najlon za pecanje nije dovoljno dug da dosegne ključeve. O, Bože! Koliko je dubok taj slivnik? Saznaćemo ako iz njega bacimo kamen. Odlična ideja. Da izbrojimo koliko mu treba vremena da padne na dno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je duboko. Lepo vam kažem. Pa šta ćemo sad? Stižu gospodin Bik i drugari. Kopač, dizalica! George voli kopače i dizalice. Zdravo svima! Bravo, gospodine Biku! Dobrodošli na planinski vidikovac. Jeste li došli nekim poslom? Ne, imamo slobodan dan, pa smo svratili do Vidikovca. Daleko se vidi odavde, šefe? Da, baš je lepo. Gospodine Biku, a da nam pozajmite malo dizalicu? Šta će vam? Mom, tati su ispali ključevi u slivnik. Ne brinite, odmah ćemo ih izvući. Gospodine Nosorogu, dajte dizalicu. Čuvaj! Spuštaj! Imamo sreće da je naišao gospodin Bik. Da, on će sigurno da nam nađe ključeve. Ne može dublje, šefe. Gospodin Bik je šef. Jeste li našli ključeve? Nismo. Previše je duboko. Pa šta ćemo sad? Ništa. Raskopat ćemo put! Gospodin Bik raskopava vidikovac. Stoj! Šta se dešava? Mi svratili na vidikovac. Trenutno ga raskopavaju. Neće dugo. Mom, tati su ispali ključevi u slivnik. Obustavi! Obustavi! To su ključevi! Našli smo ih! Izvolite! Hvala vam, gospodine Biku. Ma, nema na čemu! A gde je nestao vidikovac? Od planinskog vidikovca je ostala samo rupa. To je sad pećina. Dobrodošli u pećinski vidikovac. Zahvaljujući mom tati. I gospodinu Biku. Da! Ja sam majstor za kopanje rupa! Gospodin Bik voli da kopa rupe. Svi vole da kopaju rupe. Ja
sam Pepa prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Georgeov novi dinosaurus. George se igra svojom omiljenom igračkom, gospodinom dinosaurusom. George voli da baca gospodina dinosaurusa okolo. Gospodin dinosaurus je od plastike. Skoro ga je nemoguće polomiti. Dinosaurus. George voli da se igra gospodinom dinosaurusom u kupatilu. Noću George uvek ponese gospodina dinosaurusa u krevet sa sobom. Dinosaurus. George, dinosaurus ti se pokvario. Gospodin dinosaurus više nema rep. Jadni George. Već dugo imaš gospodina dinosaurusa? Čudo da je i toliko izdržao. Možda je vreme za novog dinosaurusa? Tako je. Idemo sutra do prodavnice gospodina Lisca. Ovo je prodavnica gospodina Lisca. Kod gospodina Lisa ima baš svega. Ovdje ćemo sigurno da nađemo lepog novog dinosaurusa, George. Dinosaurus. George ne želi novog dinosaurusa. Vidi, George, veliki dinosaurus. Dinosaurus. Dobro jutro! Izvolite! Htjeli bismo onog dinosaurusa u izlogu. Svakako! Odličan izbor. Zove se Dino Grr. Ume da hoda, urliče i da peva pesmicu dinosaurusa. Dino Grr, slušaj kako kažem grr, grr. Wow! Dinosaurus. Uzet ćemo ga. George i Dino Grr se igraju u bašti. Nemoj da si tako grub s njim, George. On je komplikovana igračka, lako se kvari. Dino Grr nije za igranje u bašti. George i Dino Grr se igraju u kupatilu. George, ako ga pokvasiš, Dino Grr će da se pokvari. Dino Grr nije za igranje u kupatilu. Vreme je za spavanje. George i Dino Grr idu u krevet. George! Dino Grr me je probudio. Možda je bolje da Dino Grr spava negde drugde. Dino Grr nije za igranje u krevetu. Jutro je svanulo. Zašto je tako tužan? George ne može da se igra Dinom Grr ni u bašti, ni u kadi, ni u krevetu. Ma nema veze, George. Slušaj ga kako kaže grrr. Dino Grr, slušaj kako kažem. O, Mora da su mu se baterije istrošile. kad pre? Koliko baterija ovo troši? 100 i 1000. Dino Grr ne može da kaže grr bez svojih baterija. Šta je ovo? Neka truba. Ona ne radi. Dinosaurus. Nije to truba, Pepa. Našla si rep gospodina dinosaurusa. O, Tata prasa će sada moći da ga popravi. Pokušat ću. Izgleda baš komplikovano kada se... Ho, Tata prase je popravio gospodina dinosaurusa. ho, ho! Pravi sam stručnjak za popravke. George voli svog dinosaurusa. dinosaurus. Dino Grr, Dino Grr, zdravo čika Dino Grr. Gospodin dinosaurus je Georgeova najomiljenija igračka na celom svetu. Dino Grr, zdravo gospodine Dino Grr. Dino Grr, zdravo gospodine Dino Grr. Ja
Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Mini lokomotiva Deke Praseta. Deka Prase vozi Pepu i Đorđa svojim malim vozom Gertrudom. Gertruda je sjajan voz. A najbolje je što ima gume na točkovima, pa nam i ne trebaju šine. Idemo kud god hoćemo. Dekin vozić kaže ču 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 ču. Dekin vozić kaže ču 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 ceo dan. Gospođa Zeka vozi odrasle na posao velikim vozom. Dobro jutro, Deko Prase. Opet se vozite tom igračkom. Gertruda nije igračka. Ona je mini lokomotiva. Aha, baš lepo. Doviđenja. Hajde vozi brže, Deko Prase. Ne mogu. Gertruda ne može da ide brže od ovoga. Veliki voz je jako brz. O ne, veliki voz se pokvario. Šta se dešava? Žurim na posao. O, gospođo Zeko, imate problema s vozom? Nije smešno, Deko Prase. Putnici će da bi zakasne na posao. Treba vam voz koji se ne kvari, kao što je moja Gertruda. Odlična ideja. Hajde, idemo. Šta? Menjamo se vozova. Preseljenje. Ali šta ću ja? Vi ćete da popravite veliki voz. Važi, ja volim da popravljam stvari. A baš zabavno. Vozimo se u igrački. Gertruda nije igračka. Ona je mini lokomotiva. Naravno, ukrcajte se svi u igračku. Zar ovo ne može brže? Ne, Gertruda je spor vozić. Gospođa Krava čeka voz na sledećoj stanici. Šta se dogodilo sa velikim vozom? Zar si smanjio? Ne, ovaj voz je igračka. Gertruda nije igračka. Ona je mini lokomotiva. Polazimo! Deka Prase voli da popravlja stvari. Toliko interesantnih stvarčica. O ne, zastoj u saobraćaju. Gertruda može i po travi. Pa naravno. Doviđenja! Gospođa Zeka vozi prečicom. Pored bare, Zdravo, papkice! uz brdo, Ajde, Gertruda, možeš ti to. sve do sledeće stanice. Dobar dan, a gde vam je veliki voz? Veliki se pokvario. Danas vozimo ovu igračku Deke Praseta. Gertruda nije igračka. Ona je mini lokomotiva. Još samo jedna stanica. Ovo ide tu, a ono ide tamo. Deka Prase je popravio veliki voz. Kao nov. Poslednja stanica. Sada možete na posao. Čekaj malo, toliko smo sporo putovali da je kraj radnog vremena. Pa idemo onda kući. Ali ako budemo putovali Gertrudom, nećemo da stignemo do sutra. Zdravo svima, popravio sam veliki voz. Odlično, Deko Prase, preseljenje. I krećemo. Stoj! Šta ćemo sa Gertrudom? Kako da je ostavimo? Da, Gertruda! Ne brinite. Ponećemo i svoju igračku. Gertruda nije igračka. Znamo. Ona je mini lokomotiva. Tako je, Gertruda je najbolji vozič na celom svetu. Ja
ljubimci. Pepa i drugari su u školi. Deco, sutra je izbor za najboljeg kućnog ljubimca. Donesite ljubimce u školu. Ko pobedi, osvaja zlatnu medalju. Ja ću da donesem svoju zlatnu ribicu. Ja ću da donesem svoju štap bubu. A ja svog guštera. Ja ću majmunčeta. To nije prava životinja. To je lutka. Nije lutka. To je majmunče. Baš mu se sviđaš, Deni. Zoe može da ponese svog majmuna ako hoće. Ne zaboravite, deco, ko ima kućnog ljubimca. Neka ga donese sutra u školu. Veče je pred takmičenje kućnih ljubimaca. Pepa i Suzi spremaju ribicu Zlatu. Dobro se najedi, Zlato. Sutra je važan dan. Ja ću da ti izglancam akvarijum. Divno. Pedro priča sa svojom štap bubom. To je insekt koji liči na štap. Ti, drugar, sutra ideš sa mnom u školu. Izabrat će najboljeg kućnog ljubimca. A to ćeš da budeš ti. Edmond slon priča sa svojim gušterom. Evo ovako. A sad ti to uradi. Zoe zebra priča s majmunčetom. Ti jedva čekaš takmičenje, majmunče, jel da? Ne zaboravi da budeš dobar sutra. Nemoj da budeš nevaljali mali majmun. Danas je izbor za najboljeg ljubimca. Madam Gazelo, a ko će da proglasi pobednika? Doktorka Hrčak. Zdravo svima. Zdravo! Jao, kakve divne ljubimce imate. Kakva vesela ribica. Kako se zove? Zlata! Sreli ste se već ranije? Vidite kako se sjaji akvarijum? Ne. Šta Zlata voli da radi? Voli da pliva u krug i kaže ovako. Divno. A ko je ovo? To je moja štap buba. Kako se zove? Steven. A šta on ume da radi? Ume da liči na štap. Zapanjujuće. O, a kakva je ovo životinja? To je moj gušter. A kako se on zove? Hemidactylus frenatus. Edmond je mali pametnjaković. Aha, i šta on radi? Ovo. O, sledeći. Majmunče. Zar treba da stoji naopako? Da, on tako spava. Oha, baš je sladak. I ja sam donela svog ljubimca, kornjaču Tidlsa. On voli da se penje na drveće i da... Ko je pobednik? Da, ko dobija medalju? O, medalju osvaja... kornjača Tidls. Doktorka je dodelila medalju svom ljubimcu. To nije fair. On je vaš ljubimac. O, ne, to je medalja za najbolju kornjaču. A medalju za najbolju ribicu osvaja ribica Zlata. Ura! Medalju za najboljeg guštera osvaja gušter. Ura! Medalju za najbolju bubu koja liči na štap osvaja Steven. Ura! A nagradu za najboljeg majmuna... Doktorko Hrčak, on nije pravi majmun. On je igračka. Medalju za najbolju igračku osvaja majmunče. Ura! Ali, doktorko Hrčak, ko je najbolji ljubimac? Svi su najbolji, tako zdravi i veseli. Baš su slatki. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Pa
Tata prase vredno radi u svom kabinetu. Tata prase, zašto ti je soba u takvom neredu? Nije tako strašno. Vidi koliko ima paučine. Ja volim paučinu. Daje stil radnoj sobi. U paučini ima pauka, a ja ne volim pauke. Ja ih volim. Pauci love muve. A muve su grozne. Pa dobro, ali ne želim nikad da vidim pauka. Pauk! Zdravo, čika nogonjo. O, kud sada nestade? Nađite ga, neću da ga vidim u kući. Svi traže čika nogonju. Čika nogonja nije u ormariću. O, Čika nogonja nije ispod stolice. Čika nogonja nije na stolu. Pitam se kuda je čika nogonja otišao. Ho, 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 ho. Zvuči kao da ga je mama našla. ne boj se, čika nogonje, mama. Sklonite ga! Dobro, sada ćemo da odnesemo čika nogonju u baštu. Ho, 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 ho. Sad čika nogonja ima celu baštu samo za sebe. Pa, čika nogonjo. Počela je kiša. Čika nogonja trči nazad u kuću. Čika nogonja možda ne voli kišu. Penje se uz oluk. Mali slatki pauk penje se uz oluk, ali je kiša pala, pauka je sprala, ali toplo sunce osušilo je sve. Otišao je pauk, vidite već gde. Neću tog čika nogonju u kući, razumeš? A da odnesemo ovog čika nogonju malo dalje, deco. Evo nas, živećeš ovde na drvetu. Šta on tu radi? Plete mrežu, Pepa. Pauci žive u mreži i koriste je da love muve. O, baš vredno radi. Da, nije lako isplesti mrežu. Zato ne treba da mu je pokvariš. Kad se to desi, on mora da počne ispočetka. Dobro, tata. Pa, čika nogonjo. Vreme je za spavanje. Baš volim što je čika nogonja napravio mrežu. A sutra će da napravi još jednu. Stvarno? Da, čika nogonja svakog dana plete novu mrežu. A gde će ta nova da bude, tata? Ne znam. Vidjet ćemo sutra. Laku noć. Laku noć. Sljedećeg jutra. Tata prase se sprema za posao. Ne smem da zakasnim. Imam važan sastanak u kancelariji. Tata, ti tako vredno radiš. Da, radim. Ali nekoliko i čika nogonja. Zdravo svima. Vidimo se uveče. Stani, tata. Šta je bilo? Ne možeš danas da voziš kola. Zašto ne? Vidi. Čika nogonja je ispleo mrežu između kuće i automobila. Tata, juče si rekao da ne smemo da kvarimo paukovu mrežu. Jesam li? Jesi, tata prase. Ako pomeriš auto, pokvarit ćeš mu mrežu. Ali kako da stignem na posao? Ne brini, tata. Pozajmit ću ti ja bicikl. Izvolim. Hvala ti, Pepa. Tata prase vozi Pepin mali bicikl. Uživaj u vožnji. Hoću, Pepa. Zdravo. Zdravo. Tata prase naporno radi. Skoro kao i čika nogonja. Mali slatki pauk penje se uz oluk, ali je kiša pala, pauka je sprala, ali toplo sunce osušilo je sve. Otišao je pauk, vidite već gde. Ja sam Pepa prase. Ovo je moj mlađi brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Bučna noć.
Pepina porodica je došla u posetu porodici rođake Chloe. Zdravo svima! Zdravo! Mora da ste umorni posle dugog puta. Da, voleli bismo da ranije legnemo. Prvo da uspavamo malog Aleksandra. Ovo je Aleksandrova soba. Kuka, kuka. Aleksandar voli buku. To ga uspavljuje. U ovoj kući svi vole buku. Mi smo bučna porodica. Pepa, George, večera spavate u mojoj sobi. Ura, juhu! Pepa i George se raduju zato što će da prenoće kod rođake Chloe. Laku noć. Laku noć! Laku noć. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Svi su najzad ušuškani u postelji. Spavaju. Mali Aleksandar se probudio. Pepa i George su se probudili. Kakva je to buka? To je usisivač. A što usisavate noću? Nismo vas valjda probudili. Šta? Ma ne! Otkrili smo da buka najlakše uspavljuje malog Aleksandra. On voli buku. Mi smo veoma bučna porodica. Svi su opet u postelji. Spavaju. Mali Aleksandar se probudio. Zašto tetka prase svira trubu? Da uspava Aleksu. Što bučnije, to bolje. Ima li možda nekog tišeg načina? Otkrili smo da buka najbolje deluje. Kada je George bio beba, mi bismo ga stavili u kolica i vozili oko kuće dok ne zaspi. To bi ga uvek uspavalo. Baš čudno. Bez ikakve buke. Tako je. Koliko nam je puta ono trebalo beše? 3 puta? 50. Tata prase gura Aleksandra u kolicima oko kuće 50 puta. Tako. Aleksa je najzad zaspao. Mogu li sad da uđem u kuću? Samo da isključim alarm. A sada da ga uključim. Pepa, zašto ne spavaš? Ne mogu, tata. Ovo je bučna noć. Hajde, Pepa, da te vratimo u krevet. Sad, koja je ono bila vaša soba? Nemoj, tata. U toj sobi spava Aleksandar. Svetlost je probudila Aleksandra. Ništa ne brinite, tu je usisivač. Takođe i truba. Stoj, stoj! Znam jedan tihi način za uspavljivanje dece. Da! Mi smo Georgea vozili u kolima. Idem da ih pokrenem. Ne zaboravi alarm. Tata prase aktivirao bučni alarm. Bučna kuća budi sve ostale u kući. Stiže gospođa Zeka u svom helikopteru. Jeste li svi dobro tamo dole? Čula sam neki alarm. Jesmo, hvala! Važi! Doviđenja! Sva ta velika buka je najzad uspavala Aleksandra. Sada je u dubokom snu. Pa da, zahvaljujući mom bučnom tati. Bravo, tata prase. Moraš češće da dolaziš u posetu. Ja sam Pepa prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Bunar Želja.
Deka prase vodi Pepu i Đorđa kroz svoju baštu. Ovde mi je kupus, brokoli, pasulj, krompir, šargarepe i repice žive ovde, a tamo vam je voće. A šta je ovo, deko? To što vidiš, Pepa, se zove korov. A šta je korov? To je nevaljala biljčica koja raste gde joj mesto nije. Iščupa je i baci u ovu kofu. Nema mesta za korov u mojoj urednoj bašti. Deka prase se ponosi svojom baštom. Deko prase, možda bi baš ovde mogao da posadiš i jagode. Zar u sred šargarepa? Ne, Pepa, jagode idu sa ostalim voćem. Sve ima svoje mesto. Jel tako, bako prase? Jeste, deko. Imamo li mesta i za ovo? Pa, ne. Šta je to, bako? To je plastični patuljak, Pepa. On će da živi u našoj bašti. A ne, neće. Nema mesta. Ima mnogo mesta. Evo, na primjer, ovde. Neću da me ta ružna stvar gleda po ceo dan. Pepa, George, da li vi mislite da je moj patuljak ružan? Ne, bako. Baš je sladak. Eto, deko, nadglasan si. Patuljak ostaje. O, stižu i ostali. Šta? Gospodin Bik dovozi drugare za našeg patuljka. Pogledaj. Jupi! Ali bašta je za biljke, ne za plastiku. Mu! Vaši patuljci su stigli. Nisu nam potrebni, hvala. Doviđenja. Ne valja li, deka? To su bakini patuljci. Izgleda da su nam ipak potrebni. Važi! Divni su. Evo, još i ovo. Doviđenja. Hvala vam, gospodine. Doviđenja. Doviđenja. Šta je sad ovo? Džinovski patuljak? Ne, deko, to je bunar. Šta je to bunar? Bunar, Pepa, je duboka rupa u zemlji puna vode. A pošto je meni u bašti potrebna voda, bunar bi bio od koristi. Ali ovo ovde nije bunar. Ovo je od plastike i nigde nema rupu. Baš je lep. Čemu služi bunar bez vode? Ali to je bunar želja. Baciš novčić u njega i poželiš želju. Mogu li ja, bako prase? Naravno, Pepa. Izvoli novčić. Želim. Nemoj da nam kažeš šta želiš. Dobro. Gotovo! Odlično. Bako, da li se želje uvek ostvare? Da, Ura! ali sada je vreme da vas deka vodi kući. Zdravo, bako! Papa! Zdravo, mališani moji. Deko prase, blago tebi! Sad imaš bunar želja u bašti. Stvarno tako misliš? Da! Sad možeš da poželiš šta god hoćeš. Pa da, i želje se uvek ostvaruju. Tako nam je baka prase rekla. Aha. Hoćeš da ti kažem šta sam poželela, deko prase? Šta si poželela, Pepa? Poželela sam da i ja imam isti takav bunar i baštenske patuljke. O, stvarno? To može da se sredi. Pepa i George su stigli kući. Mama, tata, poželela sam želju i ostvarila se. Stvarno? A šta si poželela? Mnogo patuljaka i bunar u našoj bašti. Ali, deko, mislim da nemamo dovoljno mesta. Svašta, imate mnogo mesta. Pa, da, valjda imamo. Pepa i George vole patuljke i bunare. Svi vole patuljke i bunare. Ja sam Pepa prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Božićna
predstava Čika Krompirka. Stigao je Božić. Zato Pepa i drugari idu u pozorište na božićnu predstavu Čika Krompirka. Stigli smo! Gle, to je cela porodica povrćkica. Čika Krompirko, teta Šargarepa, Brusnica i mali Grašak. Izvolite karte. Nađite svako svoje mesto po broju. Ja sam ovde. Broj 5. 6, 7, 8, 9, 10. Požurite, deco. Predstava uskoro počinje. Ali, Madam Gazelo, meni se piški. Jao, Pedro! Izvinite, pardon, hvala. Brže to, Pedro. Ja nikada nisam bila u pozorištu. Baš je uzbudljivo, zar ne? Izvinite. Hvala. Šš, deco, budite tihi sada. Kako je to muzika? To predstava počinje. Izvinite, deco. Muzika nije iz predstave, nego sa telefona Madame Gazele. Wow! Čiji je to telefon? Sad stvarno počinje predstava. Dobrodošli na božićnu predstavu Čika Krompirka, gdje čaroli povrća nema kraja. Zdravo, deco! Ja sam Čika Krompirko, a ovo su teta Šargarepa, slatka Brusnica i vaše omiljeno praznično povrće, mali Grašak. Kud je otišao mali Grašak? Mali Grašku, gde si ti? Nestao je. Možete li da nam pomognete da ga nađemo, deco? Hoćemo! Ako ga negde vidite, deco, vičite eno malog Graška! Eno malog Graška! Tako je! Kad ga vidite, samo viknite. Ali eno ga! Iza vas! Gde? Tamo! Iza! Ja ga ne vidim. Nisu baš dobri u traženju, zar ne? A tu li je naš mali Grašak? Ja sam Vila Šargarepa. Vidite, deco, kako letim. Dižu je na sajli, zar ne? Ispunit ću vam jednu želju. Šta želite? Ja želim prazničnu jelku. Vaša želja je moja zapovest. Sad možemo da zapevamo našu božićnu pesmu. Želite li da je čujete, deco? Hoćemo! Mali Grašak osmeh vraća na lice. Krompir, Šargarepa i slatka Brusnica. Oni slave Božić od decembra do maja, jer čaroli povrća nema kraja. I to bi bilo to. Srećan vam Božić, deco! Srećni praznici svima! Baš je kratko trajalo. Čekajte, imamo još jedno iznenađenje. Jedna vrlo važna osoba je došla da vas vidi, dečaci i devojčice. Ho, ho, ho. Šta mislite, ko je to? Ho, ho, ho. Sigurno je kraljica. To je Deda Mraz. Zdravo, deco. Jeste li bili dobri? Jesmo! Jeste li redovno prali zube? Jesmo! Jesu li vam sobe uredne? Baš lepo! Ho, ho, ho! Srećan Božić! Da zapevamo prazničnu pesmu! Mali Grašak osmeh vraća na lice. Krompir, Šargarepa i slatka Brusnica. Oni slave Božić od decembra do maja, jer čaroli povrća nema kraja. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Oproštaj
zabava Madame Gazele. Pepa i drugari su u školi. Deco, od sljedeće nedelje ne idete u školu. Zašto, Madame Gazela? Zato što ja odlazim. Doviđenja, deco. Doviđenja, Madame Gazelo. Pepa i George su stigli kući. Mama, nema više školice. Nema školice? Madame Gazela odlazi. Pa stvarno predaje već dugo vremena. Madame Gazela je bila učiteljica svim mamama i tatama kad su bili mali. Od nje sam naučio sve što znam. Ko ume da izbroji do 3? 1, 2, 3. Kad bolje razmislim, Madame Gazela mora da je baš stara. Verovatno je zato i odlučila da napusti školu. Znam šta ćemo. Da joj priredimo oproštajnu zabavu. Zvuči zabavno. Dan je oproštajne zabave za Madame Gazelu. Svi su došli da pomognu. Pedro, čuvaj stražu i javi nam ako Madame Gazela naiđe. Važi? Zašto? Nećemo da nas gospođa Gazela zatekne kako joj spremamo zabavu. Pokvarila bi iznenađenje. Važi. Valjda nismo nikog zaboravili. A staro društvo gospođe Gazele? Zar nije bila u nekom pop bendu? Tako je! Svirala je gitaru u Gazelama rokerkama. Halo, Gazele rokerke ovde? Halo, gospođa Gazela napušta školu. Gigi se penzioniše, pa šteta. Mi joj pravimo zabavu. Zabavu? Sjajno. Doći ćemo i mi. Odlično, svi dolaze. Da spremimo sad hranu. Ovo je školska kuhinja. Svi pomažu u pripremi. Emily Slonica i Wendy Vučica rade na kolačima. Ja ću da prelijem. A ja ću da pospem. Pepa i George prave puding. Vidi kako se talasa. Talas, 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 talas. Pedro Poni i dalje stražari. Evo i Madame Gazele. Stiže Madame Gazela. Mi smo spremni. Zadrži je, Pedro. Važi. Zdravo, Pedro. Malo si poranio za školu. Jesam. Ne smete da uđete. Zašto? Baš je lepo vreme danas, zar ne? Jeste, Pedro. Smem li sada uđem? Ne, to je protiv zakona. O čemu ti pričaš, Pedro? Spremni smo! Sad možete da uđete. Iznenađenje! Jer ona je naša učiteljica. Ona je naša učiteljica. Ona je naša učiteljica. I mi je volimo baš. Ura! Imamo poklon za vas. Ovaj retki stari sat. On je od čiste plastike. Hvala. Ali zašto pravite zabavu za mene? Hoćemo da vam se zahvalimo zato što ste bili najbolja učiteljica na svetu. Pa, tim povodom napravili smo vam oproštajnu zabavu. Zato što odlazite zauvek. Ne odlazim ja zauvek. Ali rekli ste da nema više školice. Jo, Pepa. Rekla sam, nema škole sljedeće nedelje. Idem na odmor. Ja ću biti vaša učiteljica još mnogo godina. Ko bi drugi vama bio učiteljica? Niko! Baš sam srećna što Madame Gazela ne odlazi. Da, i to je odličan povod za zabavu. Sada nam samo treba muzika. O, Gazele rokerke! Zdravo, Gigi. Imaš li još onu staru gitaru? Naravno! Idemo svi! Ja, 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 ja.